Šta sad dalje? Obdukcija, si dobio rezultate? Obdukciju ne, znači išao sam, poslata je odmah, to je bilo subota, nedelja, ponedeljak, nedelja je 18. bio, ja sam odmah u 19. išao u Niš, javio se tamo papirološki da sredim na dečiju kliniku, u kapelu. Poslata je već bila na sudsku medicinu beba. Iako to, znači, tek ja sam otišao da dam saglasnost, da ona je već bila odnešena. Evo, sutra će mesec dana, još Danas je mesec dana. Dobro, da, od sutra. rođenja. Da. Bili su neki preliminarni rezultati na kojima ništa ne piše, ali bukvalno ništa, išao sam do Niša bez veze. Piše neka samo anomalija, teška anomalija svih organa. I to je to. U jednoj rečenici. Još nema. Evo, svaki dan zovem da pitam da li su gotovi rezultati. Nisu. Pitam kad će. To ne zavisi od njih. To zavisi od tih što rade na sudskoj medicini. Kaže, pitam, pa prosečno koliko je, kaže, pa i nekoliko meseci se čeka. Ne vidim razlog i ne vidim potrebu Nemanja, postoji jedna priča za koju se ustručavam da bilo šta kažem, da ne bi bio pogrešno protumačen. Ali ću te pitati, šta sa tom bebom? Da li vi uopšte više vidite, da li je vi sahranjujete ili... Ne, Mislim, surovo pitanje, jer postoji i ono drugo, da ima krivična odgovornost, da je bilo krivičnih odgovornosti, da su nestajale bebe, da su bebe prodavane. Evo, to moram da kažem jer to i drugi pričaju, pa me zato interesuje. Apsolutno ne sumnjam da se to dogodilo ovog puta. Ali, da li roditelji imaju neko pravo posle smrti nad preminulom bebom? pa imaju, znači mi smo, supruga je, pošto je bila vezana za krevet, pre polaska za Niš, njoj su u inkubatoru dovezli bebu, ali beba je bila, da li tako nameštena ili se tako okrenula, bila je okrenuta leđima. Znači samo joj je videla, pošto ona umotana komplet cela, znači lice ju nije videla, ništa. Samo je videla bebu. Sad to nije videla ni pošto je bila totalna anestezija, nije videla ni na porođaju, kad je bila operacija, i to je jedini put kad je ona videla bebu. E sad, Šta je praksa, evo ja ću ti reći, pa praksa je da se odmah posle rođenja donese beba. da, Ne, evo, ili pitam da se za slika ovo. ako je u inkubatoru, a majka je vezana za krevet, da sestre slikaju telefonom i pokažu majici ili Da. pošalju sliku. Moji roditelji su mene pričali. Preminuo je na porođaju brat moj stari godinu dana i moji roditelji su ga sahranili, kako su mi pričali, u kutiji od cipela. Zašto to kažem? Kažem zbog toga što je valjda nekada bila praksa da se to tako uradi. I zato te pitam da li je neko nešto rekao, beba je umrla i... Bio sam znači u Niš i pitan sam, ovde su mi rekli da treba da idem u Niš papirološki da sredim, i da u smislu idem na prepoznavanje. Ja sam im odmah rekao, ja nisam bebu, ne znam da prepoznam, jer nisam video. Ajde to, išao sam na kliniku, poslali su me u kapelu sam otišao. Prijavio se, rekao sam ko sam, šta sam, zašto sam došao. Rekli su mi da je beba već poslata na sudsku analizu, a to je bilo nekih, pa oko podneva sam ja bio Da. tamo. Možda je bilo sat vremena posle podneva, ne znam tačno. Beba poslata na obdukciju na sudsku medicinu.
pitan sam tamo da, da potpišem saglasnost. Tek, oni su, znači, pre moje saglasnosti poslali bebu na obdukciju. Da, obično se imaju... pita da li prihvataš obdukciju da, ili ne. A možda imaju oni po službenoj dužnosti ne, nešto. Dok, jer je... Da sad o tome ne govorimo. Ti si dobio... nažalost, otpusnu listu i umrlicu. Da, pitan sam da li hoću da, da preuzmem telo. Ja sam teo da... A pitali su te da preuzmeš telo? Da, u kapelu su. Ali rekao sam da, da to ne želim, jer iz nekog razloga to ja ni supruga i ovako nam je mnogo da, teško, da. ne bi preživjeli okay. Da sad i od slavlja pređem na sahranu da. I znači u tom trenutku sam tako odlučio i ne kajem se nijednog trenutka. Reci mi, da li ćeš pokušati da tražiš pravdu? Pa moram zbog dece koje tek treba da budu rođena, koja moram, jer nažalost ovo je postala nažalost neka, ne znam kako ne nazovem, praksa. Veoma je teško optuživati ljude, ali primjeri dovode u sumnju. Ljudi se više negoduju, ne bih da mi sada ne. Na ovakav način govorimo, ali nažalost, tužna je praksa. Da. I sve je češće. Nažalost, sve je češće. Kako se zove supruga? Milica. Kako? Milica. Milica. Ovo je prvo dete? Prvo dete, da. Koliko ima godina? Ona je zdrava, jaka. Da, da. Ona je 2 godine mlađa od mene. Znači, ja sam 92. godište, ona je 94. Koliko ste u braku? Pa u braku smo od relativno kratko, jer kad smo saznali da je trudna, bili smo u vezi, onda se desila korona, jedan put zakazali svadbu, otkazana, evo sad je zakazana za 2. oktobar, verovatno će i sada bude otkazana, pa smo se čisto papirološki venčali jula meseca. I tu sad imam i još neki, moj tata je težak ovih korone preživio, jedva je ostao živ, 3 meseca bio u bolnici i onda sve se to nešto izdešavalo i na kraj to nam je bila neka prekretnica za da se desi bolje, nešto lepo. Da se desi nešto lepo, desilo se najgore. Nemanja, borit ćemo se. Pa. Ovo je, ajde da tako kažem, početak ove tvoje borbe, borbe ovih ljudi iz Belog Polja, ali nažalost ne samo vas. Tu smo, nastavljamo dalje, pratit ćemo sve ono što budete preduzimali. Da. Hvala.